Bojane, sve čestitke. Hvala. Malo pre sam rekao, sve je bilo lepo osim vremena. Da. lepo ste to rekli. Ušli smo u utakmicu, tako smo se i dovodili. Imali smo prilike da gledamo ekipu Prahova pre dva, tri kola. Videli smo gde, ja i Nikola Jocić, videli smo gde su najopasniji, to je njihova sredina. Dogovorili smo se da izađemo agresivnije, da pokušamo da što pre ukrademo loptu, da pokušamo da probijemo preko bokova, sve je to uspelo. I ono što sam tražio od igrača, a oni su ispoštovali, to je da prvu šansu koju stvorimo, da se skoncentrišemo pred golom i da realizujemo. Tako se desilo u prvom poluvremenu, dali smo tri gola, ajde, možda smo mogli još jedan. Ostaje žal za onaj neiskorišćen 11 terac, ali sasvim dovoljno očigledno za sasvim jednu završnicu. Drugo poluvreme. Znajući tebe, izvini, pretpostavljam da im nisi rekao da se vrate. Ne, naravno da nisam. Dosta toga je uticalo da drugo poluvreme mi izađemo ovako kao što smo izašli. Da kažem, i nedovoljan fond igrača trenutno. Međutim, ja sam im rekao da ne srljaju. To ne znači da se brane, ali da ne srljaju. Ali je bila velika borba, da, svakim častom. Ali na zalaganju, na znanju, na svemu što, ne samo danas, nego evo, prikazuju unazad nekoliko kola, malte na početka, ja nema što bih znači. Srpsko-ligaška utakmica i suđenje odlično, bez jedne greške. Treba pohvaliti suđenje, stvarno je zemlja dobro. Čestite. Hvala.